Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i danas ćemo da gledamo Zonomali. Znači, to je neki čudni, ne znam ja šta su, neka čudna čudovišta, to jest životinje iz zoološkog vrta koja su se pretvorila u čudovišta. Slučajno sam ugasio svetlo. I da, sada je trenutno 3 sata ujutru, tako da imamo svako oružje spremno, ako nešto dođe ovde kod nas, tu smo, spremni smo da to uništimo. Tako da, ajde da pogledamo ovo i da vidimo da li će ta čudovišta da dođu ili kako god. Trebali bi kao da dođu, ali vidjet ćemo da li će zapravo. Okej, prvo čudovište je ovo, nekako jezivo čudovište. Gledajte, ovo malo čudovište, ovo je bukvalno kao da je ovde snimljeno. Okej, nema nikog. Ovo je definitivno jezivo, ljudi. Recite mi, da li se vi plašite za ono mali čudovišta? Ovo je kao... Ovo je ladno bila ptica! Iz Gartenog Banbana, lele, koliko jezivo stvorenje. Dobro, okej, moramo da zaustavimo ovo. Već smo stigli do 40 sekundi, hajde mi da pogledamo ispred, da li ima nešto. Tako se navodno stvaraju ta čudovišta, tako da... Morat ćemo da vidimo mi sa svake strane, posle ćemo malo da se vozimo gradom, da vidimo da li ima neko čudovište. Tako da, ne znam, nema ništa za sad, ljudi. Za sad apsolutno nema ništa, možemo da nastavimo da gledamo ovu. I stvarno je jezivo, gledajte, ovaj čovjek ima neki radar, nešto, nemam pojma. Okej, dosta je ovo jezivo, dosta strašno, ali nadam se da neće stvarno da dođe, lele. Brate, ovo je ko neki dinosaurus. Ovo je ko neki dinosaurus. Okej... Jezivo, jezivo, iskreno, dosta jezivo stvorenje. Ok, stigli smo na minut. Lele, gledajte ovo! On je bukvalno... Lele... On je bio u drveću, niste mogli ni da ga vidite. Lele, pojede nas! Napolje nema... Ništa, evo ga! Evo ga jedan! Tačno sam znao da će se stvori! Tačno sam znao, dođe ovamo. Lele, ovo je majmun! Lele... Lele, koliko je jak! Gle kako se metkovi odbijaju od njega. Dobro, dobro, nije me ubio, nije me ubio, nije me ubio. Dođi ovamo. Dođi na ovo. Lele, ja ne mogu ništa da mu uradim. Okej, mora da postoji neko oružje koje mogu, sa kojim mogu da ga rešim. Naprimer ovo, direktan pogodak. To je to, direktan pogodak, pogledajte ga. Mrtav je, došlo je znači jedno stvorenje. Jedno stvorenje je došlo. Okej. Ovo je jako čudno. Okej, dobro, mrtvo je. Sakupljat ćemo ih, stavit ćemo ih ovde, svako čudovište koje ubijemo, onda ćemo da stavimo tu. Ovde nema ništa, ovo je moj auto inače, okej, nema ništa, dobro, sve je u redu. Možemo da nastavimo, došlo je znači jedno stvorenje, do kraja ovog videa bi trebali da dođu još puno tih stvorenja i još puno stvari. Ovako možemo da gledamo, ovako je baš lepo zoomirano. Dobro, kako je ovo stvorenje? Manki, mi smo ga ladno sad ubili. Ladno smo ubili tog mankija od koga on beži. Dobro, znači ovo oružje moramo da štedimo. Jer, ko zna koliko još stvorenja će da dođu. Ovo je zec. Zec, ljudi! Dobro. Šta mu radi to? Moramo da štedimo ovo najjače moje oružje, jer imam još 30 metkova, a kada bacim ovo jako, onda mi troši mnogo više od jedne strele, možda 10 mi troši. Lele, ovo je... Ooo, ovo je pirana! Okej, to je to. To je to, odgledali smo znači celo ovo, to je to, nema više. Da li se stvorilo još neko čudovište sem ovog mankija? Misli, kao da sam video tamo nešto, kao da sam tamo video nešto, ali nema ništa. Imam ovaj, ide bre, uplaši me! Šta je ovo? Ovo je mačka neka! Ovo je mačka, čekaj, moramo da probamo da ih uništimo sve. Ja, nema metkova, baš mi brzo troši metkove ove puške. Imam grappling hook, beži od mene, uhvati se za nešto, to je to. Beži. Imam harpun. Evo ti, lele, harpun ništa nije uradio. Harpun ne može ništa da uradi protiv ovih zonomali čudovišta, ali zato grappling hook može. Može barem da me spasi da pobegnem. Beži, dobre. Opa, dobre. Znate šta, ipak morat ćemo opet ovo da iskoristimo pravo na njega.
Da, jedino tako možemo da ih uništimo, jer nijedno, nijedno drugo oružje ne može ništa da uradi protiv njih. Ubili smo dva zonu mali čudovišta. Okej, okay, idemo mi u auto. Idemo mi u auto. Ako ste se nekad pitali u pravom životu koji auto vozim, ovo je taj. Tako da ako želite neka 24 časa u autu, pišite mi dole u komentarima. Ali ne lažnih 24 časa, nego pravih 24 časa u autu. Tako da ako želite to, pišite mi dole u komentarima. A sada, gde bi mogli mi da idemo? Gde bi mogli možda da idemo... po gradu ćemo malo da se vozimo. I da vidimo da li mogu da nađem... neko oružje. Ne neko oružje, nekog zonom, ali čudovišta. Nekog čudovište, okej, okay, idemo ovde. Ovde znam da ima ljudi, tako da sada ćemo da pitamo neke ljude da li su videli neka čudovišta, pošto sam ih sada ja trenutno prizvao, tako da verovatno ih ima. Parkirat ćemo se ovde. Bukvalno smo se parkirali na dva parkinga, nećemo to da radimo. Ovako ćemo lepo da se parkiramo, idemo unutra. Zašto ste vi ovde? Klovnovi! Čekaj, zašto su svi naoružani? Čekaj, zašto... A, ono, ovo je McDonald's, pa zato. Okej, okay, znači ovo su one maskote u McDonald'su, ili šta je ovo? Ovo nije McDonald's. Ovo je nešto slično. Okej, okay, jel ste vi videli neka čudovišta, zonom, ali čudovišta? Da, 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 jesmo, videli smo ih. Sa, upravo su projurila pored nas. Moramo da se zaštitimo, definitivno. Dobro, dobro, a čekaj, zašto ste svi u kostimu klovna iz McDonald'sa? Pa, to nam je posao! A, to nam je posao! Okej, okay, onda ćemo ovde da sedimo malo i da čekamo. Čekaj, ti, šta si ti? Pa ja sam vlasnik. Okej, okay, vlasnik je to. Okej, okay, izvini, ajde mi da sačekamo malo te ta čudovišta, da vidimo da će stvarno da dođu. Vi budite spremni, jer će sigurno da dođu ta čudovišta. Moram malo da proverim ja ovo celo područje ovde, jel ima... Aha, ovo je frizer. Ovde si možemo da zamrznemo nekog. Okej, okay, da vidimo... Šta? Lele, ljudi, spremite se. Beži, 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 juri me. To, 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 juri me, moram da ih, da ga odvratim od ovih ljudi. Jer će da ih ubije, lele, samo da mi ne uništi auto, samo da mi ne uništi auto, okej, okay, skreći ovde, skreći ovde, idemo, idemo u... Lele, ovo me, mislim da idem do ove benzinske, ali neću, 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 idemo ovde po gradu. Lele, brate, koliko mi dimi auto. Okej, okay, beži, beži, brzo, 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 skreni ovde, skreni ovde, skreni ovde. U, izgubio sam ga, u, nisam, beži, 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 beži. Okej, okay, moramo da smislimo nešto, moramo da smislimo nešto, na primer, da se okrenemo. Idemo još pravo, da se okrenemo i da ga zgazimo. Ajde, ajde! Oooo, nema šanse. Ne! Ne, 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 ne! Evo ti još jedan! Šta? Pogodio sam ga u glavu i on je onako... Gleda da ga je bolelo to. Eksploziv! Eksploziv! Evo ti ovo! A, ne radi ništa na njemu, ne radi ništa na njemu. Možda... E, jo, Ender Pearl, moram da se teleportujem. To, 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 teleportuj me! To je to. Okej, okay, ne znam gde me je teleportovalo, bukvalno ne znam gde me je teleportovalo. U, beži, beži, grappling hook, grappling hook, evo, grappling hook, beži, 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 gore! To je to, to je to, uspeli smo. Ooo, evo ga, uspeli smo. Dobre, šta, došla je i ova kao pila ptica ili šta god daje. A, mislim da bolje da se ne šalim sa tim stvorenjima, nisam trebao da pozovem, da ih prizovem. Gore. Okej, okay, ooo, dobro, dobro, idemo dole. A, verovatno su kanalizacije ili tako nešto. Lele, koliko sam ja potrošio strela zbog ovoga. Jel jesu? Jedna ova, u kanalizaciji. Čekaj, gde da izađem, jel da? Vidi bre, ovo je izletalo. Alarm! O, bukvalno treba alarm, zato što... Evo, evo jedno stvorenje, to je za vam. O, neće ve... Lele, koliki nos ima! Kako šiljak nos ima! Čekaj, evo ti granata jedna. Pošto vidim da ne možeš da uđeš. Evo ti još jedna. Gle, ništa ne radi na njih. Ne radi ni ovo. Žabe, imam ja rakete i sve. Okej, okay, povredio sam ga. Mrtav je, mrtav je, mrtav je. Ima još? Jel ih ima još? O, ima ih još. Evo su svi. Ljudi, svi su stigli. Gde mi auto? Moram da bežim odavde, ovo je previše brz. Moram što pre da pronađem auto, moram što pre da pronađem auto. Gde, gde mi je grappling hook, to je to. Idemo ovako. Upadaj u auto, upadaj u auto, to je to, upadaj. To je to, to je to, ne mogu mi ništa. To, zgazio sam Smile Cat-a.
Smile Cat se zove, zgazio sam ih obojicu, nisam. Idemo u Rickvert, ne mogu ovog da zgazim. Možda kad bi se zaleteo, ili možda samo da pobegnem odavde, ljudi. Nema šanse, moram još da se zaletim. Kako je brži od mene? Zašto je toliko brži? Okej, bežimo, dobro, nije toliko brz. Sad ćemo da se okrenemo ovde i sad ćemo da se zaletim u njega. Nema šanse. Izvadio me. Dobre, zgazio sam ga. Ladno sam ga pregazio. Pregazio sam ga, ljudi, idemo dalje. Idemo da rešimo sva ova stvorenja. Brate, ovo je jako teško. Ne znam gde su ta stvorenja, ili bolje samo da pobegnem. Izvini, grad, ali ja sam napravio sva ta stvorenja, ja sam ih prizvao, tako da izvinite. A ja ću da pobegnem. Hvala vam što ste pogledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like, subscribe i vidimo se u sledećem klipu. Pozdrav! Beži, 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 beži iz ovog grada.